Goran Volarić iz Vojvođanske ulice u Surčinu svaku kišu očekuje sa zebnjom. Nagomilavanje vode u dvorištu nije samo njegov problem, već mnogih stanovnika ove ulice. Kad budu malo jače padavine, to je potop. Potop ide bujica kroz ulicu i sve ove kuće u komšiluku su u problemu, među njima sam i ja. Tako da je došlo vreme da se ovo reši i da vidimo šta može da se uradi. U potrazi za rešenjem problema Goran Volarić obratio se nadležnima u opštini. Pozvao opštinu, mada je bilo priča od pre više godina, 10, 15, možda i 20 godina, gde su ljudi to pokretali, ali nikad ništa nije urađeno. E sad je došlo vreme da mlađi krenu s time i da rešavamo problem. Pozvao sam ljude iz opštine, obratio se i rekao šta je problem i evo. Oni su danas ovde i hvala im na svemu tome. Vidjet ćemo šta će biti i kako će biti dalje. Ovdje vidimo i ovo je relativno nova pešačka staza, tako? Jeste, to je rađeno prošle godine i sve je to lepo, ali problem su te, da kažem, kiše. U Vojvođanskoj ulici već početkom nedelje mašine javnog preduzeća Surčin angažovane su na čišćenju kanala i odvoda, što uliva nadu stanovnicima ulice da će konačno rešiti dugogodišnji problem.